Osnovala sam Beauty Imagine, kompaniju koja se bavi između ostalog i edukacijom po metodologiji Beauty Imagine, koja je registrovana u Italiji pre evo 13 godina. To je škola masaže koja se bavi holističkim pristupom, odnosno jednom sveobuhvatnim pristupom čoveku, tako da sve što je vezano za antistres, za nešto što znači da je detoks organizma pre svega osnova onoga što znači ozdravljenje i naravno pre svega prevenciju, jeste inkorporirano u tri različita stepena i mi ovde sada u Pirotu radimo upravo prvi, odnosno taj bazni stepen koji se odnosi na masažu celog tela. Recite mi, šta ste za ovih nekoliko dana ovde sa polaznicama u Pirotu prošli i šta ste ih naučili i onda i vaša ocena? Kakve su naše polaznice? Ima li budućih masera, dobrih, onako, terapeuta? Ima, mnogo sam zaista zahvalna za ovo pitanje, jer ja inače kada radim nemam nekih posebnih očekivanja, odnosno dođemo da vidimo šta će iz cele naše priče i rada da se dogodi. Ali zaista ove devojke i žene i mlade i one u nekim zrelim godinama su pokazale pre svega apsolutnu posvećenost, što je zaista neki osnov da se bavimo bilo kojim poslom, onda naravno je i onim što se zove masaža, a masaža zahteva od čoveka koji se bavi drugim ljudskim bićem da zaista bude potpuno posvećen kroz ono što zna, znači kroz znanje, kroz iskustveno znanje i naravno kroz taj lični odnos koji je veoma značajan. Tako da koliko god se mi šalimo van ove naše priče koje je usmerena na sticanje znanja, to je stvarno fascinantno koliko su devojke i žene spremne da se posvete ovom zanimanju. Naravno ja sam presrećna zato što ja mislim, evo, od 12 njih koji su trenutno uključeno onako intenzivno, da možda samo dve nisu skroz tu iz svojih nekih ličnih razloga, ali sve drugo apsolutno su budući, mi smo to nazvali asistenti u wellnessu i spa, zato što ja sam u stvari veoma velikim delom instruktor za spa i wellness terapeute i radimo inače postavljanje spa centara i obuku za stav koji će raditi u različitim spa centrima, tako da ovde ja iskreno prvi put sam u Pirotu i potpuno mi je otkrovenje naš jug Srbije jedan zaista, mislim da je neotkriven biser, zaista to mogu slobodno da kažem, jer toliko je toga što može da se da i da se pruži kroz naš zajednički rad. I neka naša dalja tendencija, mislim da jeste u stvari spajanje ove tri grupe iz Beograda, Novog Sada i Pirota, gde će u stvari kroz tu razmenu moći da se dogodi taj neki sjajan boljitak za sve tri grupe i za sve učesnice u ovim našim programima. Tako da ja sam presrećna što uopšte imam priliku i zadovoljstvo i poverenje njihovo i ovih organizacija koje su se uključile da se zovu ovaj broj žena da se uključe u jednu obuku koju mislim da ni one same nisu očekivale da će dobiti. Recite mi, da li će one na kraju dobiti sertifikate? One su, pretpostavljam, posle ove obuke potpuno spremne da se priključe nekom wellness centru. Ove devojke će biti spremne kroz mentorski rad. Mi smo sada radile ovu osnovnu obuku, ali mi narednih 6 meseci jednomesečno takođe radimo mentoring i to jeste, to je apsolutni pokazatelj koliko ozbiljno pristupamo obučavanju i ono što se pokazalo i u Beogradu i u Novom Sadu, to jeste da su vrata naših centra Beauty Imagine i Integra Life Kluba otvorena zaista za sve polaznice u svako doba kada budu žele, znači imaju svoju bazu u kojoj mogu uvijek da se obrate za sve što im bude bilo potrebno kada budu krenule u samostalno bavljenje ovim poslom, za koje je ipak potrebno 6 meseci. Znate, mi naučimo bazu brzo, ali suština je u sticanju iskustva i onda jeste naš dogovor da svaki dan urade jednu masažu obavezno.
mislim, na opšte zadovoljstvo svih ukućena, prijatelja i ostalih koji će se tu naći. I onda je to u stvari način da one zaista mogu da rade. U Beogradu, recimo, jedna od polaznica, ja sam i zadržala kod nas u centru, je stvarno predivna mlada devojka koja vrlo želi da se posveti tom pozivu i to jeste u stvari otvoren poziv, a pošto radimo sa mnogo centara, onda sigurno da imamo mogućnosti da uputimo najbolje na prave adrese gde će svima da bude dobro.